Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju Kota 17 na vašem omiljenom kanalu Helmcast. Danas imamo jednu damu u studiju. Njeno ime je Mirjana Anđelković-Lukić. Tako je. Dobrodošli, Mirjana. Hvala, hvala. Vi ste inače diplomirani inženjer tehnologije i viši naučni saradnik, ali ono po čemu vas znamo je da ste vi prvi u Srbiji poveli temu koja se zove, ajde da kažemo prosto rečeno, Rio Tinto. Naime, jedna velika korporacija koja je naravno potpuno beskompromisna i bezobzirna u ostvarivanju svojih planova, uskoro u Loznici treba da otvori rudnik u kome će se proizvoditi litijum, a ekstrakovati ruda jadarit. I ako sve to bude baš onako kako su oni zamislili, to će biti doslovce pakao na zemlji za zapadnu Srbiju. Tako je, tako je. Moram da vas ispravim, nisam prva, ali sam među tim ljudima, da kažem, spoljni saradnik tih ljudi koji se bore za odbranu Rađevine, odnosno zapadne Srbije, od jadarita. I tu sam pristupila toj stručnoj ekipi u kojoj radim zajedno sa mojom mlađom koleginicom, gospođom Dragonom Đorđević, koja je naučni savjetnik. S njom mi sarađujemo na stručnoj osnovi. A ovi ljudi iz Loznice se bore, svojim telima obećavaju da će da zadrže napad tog Rio Tinta. Iz Loznice su doslovce rekli do smrti. Da, da, da. Do smrti ćemo se boriti protiv Rio Tinta. Šta je u stvari Rio Tinto? Rio Tinto je jedna od najvećih rudarskih kompanija na svetu, ali to što je najveća, to znači i da nije, to ne znači da je ona ekološki ispravna. Ona spada u najozloglašenije kompanije na svetu. Svuda gde je prošao Rio Tinto, tu više trava ne raste. U stvari tu je toliko zagađena zemlja da je to strašno. I naravno, oni uvek planiraju na duži rok da ostanu. Kod nas planiraju da ostanu na 60 do 65 godina. Kada oni ostanu 60 do 65 godina, oni će da naprave od jalovine koju će da ostvaruju vađenjem te rude, napravit će planinu, ne brdo, planinu. Ja samo hoću da kažem i to uvek ističem, da je najveća baza, vojna baza na Kosovu i Metohiji, koja spada među najveće baze u Evropi, a boga mi i u svetu, podignuta na 300 hektara srpske zemlje. Oni su zaravnili brdo jedno celo da bi tu napravili bazu. Ovi će da stave planinu iza sebe. To je strašno. A posebno što truju reke, posebno što truju vode podzemne. Eno, u Australiji, oni su inače australijsko-britanska kompanija, oni su u Australiji na svom terenu porušili aboriđinske pećine koje su stare 45.000 godina, u kome je njihovo dokaz o njihovom postojanju. A šta mislite kod nas šta će da urade? Oni svuda gde prave, gde eksploatišu rudu jadarit, ovu rudu bogatu litijumom, to je Arizona, to je i Mongolija, u Mongoliji rade bakar, ali svuda su to pustinje, znači nenaseljena mesta. A kod nas oni hoće da uzmu najplodniju zemlju u zapadnoj Srbiji, da isele ljude, da imaju uticaj na 22 sela okolo, da isele ljude koji su vekovima tu bili, koji se bave zemljoradnjom, voćarstvom, stočarstvom. Ta zemlja je izuzetno plodna i svaki pedalj zemlje je obrađen. Oni se bave i turizmom, znači tim ruralnim turizmom. To je izuzetno vredan svet. Oni rade, oni stvaraju. I sad na toj zemlji neko se nameračio zato što je nađena ta ruda koja je nazvana jadarit, u kojoj postoji litijum, natrijum i bor. Tu se našla, znači, ta kompanija koja je shvatila da je tu njen profit. Pazite, imaju u Norveškoj litijuma, imaju u Rumuniji litijuma, imaju u Nemačkoj litijuma. Ali zašto se samo u Srbiji kopa ruda da bi se proizvodio litijum koji nama nije nešto posebno važan? Taj litijum neće da ostane u Srbiji, taj litijum se iznosi van Srbije na dalju preradu. I moramo da znamo da dnevno oni planiraju da iskopavaju 5000 tona rude jadarita. 5000 tona dnevno. Za tih 5000 tona dnevno oni će da koriste 3,7 tone do 7 tona
eksploziva, privrednog emulzornog eksploziva, čija je brzina detonacije od 4800 do 5000 metara u sekundi. To su ogromne brzine i to su ogromne količine eksploziva. Kad sam pitala, jer sam bila na tom SANU, Srpska akademija nauka je organizovala jedan skup, dvodnevni skup na kome bi trebalo da se razgovara o koristi, odnosno šteti Rio Tinta. I mogu da vam kažem da je uglavnom su te diskusije bile okrenute ka koristi Srbije od tih iskopavanja, a mali broj, kao što je dekan Šumarskog fakulteta, koji je izuzetno stručno izneo sve posljedice takvog poduhvata, znači mali broj njih je bio... ja sam na tom prvom danu pitala šta će biti kada se tih 3,7 do 7 tona eksploziva podzemno aktivira da bi se kopala ruda, da li će to imati seizmičkih posljedica na okolne zgrade? Tog dana mi taj gospodin sa Rudarskog fakulteta koji je pričao o deponijama, o tome ću kasnije da pričam, on je rekao da nije u toku, a sutradan je neko, ja sutradan nisam mogla da prisustvujem iz zdravstvenih razloga, nešto mi nije bilo dobro, a sutradan su dobili obaveštenje da to neće da se odrazi uopšte na okolinu. E sad, ako neće da se odrazi, neka gospoda iz... gospoda ne samo iz Rio Tinta, nego ona gospoda koja su za dolazak Rio Tinta odu u Bor i u ono mesto Čukaru Peki kod Bora, na kome se trenutno dubi rudnik, najbogatiji rudnik zlata koji smo mi njima maltene za džabe dali, pa neka vide kako to izgleda. Dano noćno se čuju eksplozije za bušenje tih rudnih hodnika. Ljudi ne mogu da žive od njihovih buka, od te buke, od eksplozije, a posebno što im zgrade pucaju uzdužno, vertikalno pucaju sa horizontalnim otporima do 10 cm. Upropastili su im podzemne vode, bunari nemaju vode. Ljudi koji se bave stočarstvom, ima jedno staračko domaćinstvo koje je imalo koze i ono se bavilo preradom kozijeg mleka u kozi sir. Oni nisu mogli da opstanu, pola stada su rasprodali jer nemaju vode. Nema. Onda poljoprivredni proizvodi, tamo povrtarski proizvodi ne mogu da opstanu jer ta prašina od rudnika pada na to povrtarsko, na te povrtarske proizvode i to niko neće da kupi. Oni su čak i to prekinuli da rade. Ovi im uništavaju šume da bi se što više širili. To je jedna katastrofa, a to je samo, da kažem, ogled kako će da se dešava sa Rio Tintom kad dođe kod nas. E sada, vi ste, Milina, dosta toga objasnili u ovoj, što mi jeli novinari kažem, uvodnoj reči, ali šta sad mene zanima, ako možete da mi odgovorite? Direktna negativna posledica eksploatacije adarita, da li direktna negativna posledica u samom sastavu jadarita ili je u stvari direktna negativna posljedica u toj silnoj jalovini koji su oni, kako sam ja pročitao, da mu neka četiri piramidalno zaobljena objekta da ovaj prave koji su po kilometar dugački, ako nisam lupio, sad 2 km i 400 metara široki. Tako je. E sad, jel to u stvari ono što je najstrašnije? Jer ta jalovina će u stvari dostane u Srbiji, ostaće kod Loznice. Naravno. E pa tom, eto. Da, da. Da vam kažem, ovde kod iskopavanja ove rude jadarita je sve opasno. I sve je nepoželjno za životnu sredinu. Prvo, to dubljenje tih hodnika za rudnik. Oslobađaju se gasoviti produkti dubljenja, znači prašina. A u toj prašini se nalazi arsen, koga ima, dokazano ima u toj rudi. A arsen je jedan element koji je vrlo
da vam kažem, specifičan i on nije baš tako jednostavan za eliminaciju iz vazduha. On će da pada, da zagađuje vode. Evo u Vojvodini imamo oko Zrenjanina, uglavnom i Vojvodina cela je zagađena arsenom. Dakle, ima arsena. To je, a posebno što ima prašine sa česticama PM10 i PM2,5 i nižih, koje direktno ulaze u pluća i koje izazivaju te bolesti pluća. To je znači iskopavanje. A drugo, prerada te rude. Prerada te rude zahteva ogromnu količinu sumporne kiseline koja je na ivici pušljive kiseline. Znači koncentracija od 94 do 98% sumporne kiseline. To je strašno. To je takva jedna razarajuća materija. To je jedno agresivno jedinjenje koje ne daj Bože da se ispusti u prirodu, to sve sagoreva. I naročito je opasno to kada oni tu sumpornu kiselinu tankiraju iz tih cisterni koje će da voze po Srbiji danonoćno istok-zapad. Onda se izdvaja taj sumpor trioksid, ta sumporna kiselina izlazi van prilikom tog tankiranja, to ne može da se spreči. Ja ne znam kako će to da se spreči, na koji način to mora, to je gaz koji izlazi, mislim. To je znači druga opasnost. Treća opasnost je od ogromne količine jalovine koja će tu da se stvara. Pa ćete da vam kažem, u jednoj toni tog jadarita imamo od 0,6 do 1,5% litijuma. To znači od 6 kg do 15 kg litijuma. I dobro, ostalo otpada na ostale, na bornu, na bor, na natrijum. Ali, znači, kada se sve to izvuče iz te rude, iz tone te rude, do 15 kg, ajde da kažemo, maksimalni litijuma, ono ostalo je jalovina. Gde će tu jalovinu? Pa tu jalovinu će da smeste između dve reke, između Jadra i Korite, koja i zagađivaće tle. Jadar je plavna reka, no oni ne mogu to da zaštite. Onda tu ima još jedna opasnost. Opasnost je u tim takozvanim podzemnim vodama. Jer oni na 25 metara ispod tla rađevine, neko kaže do 100-200 metara, ali ispod 20 metara, 25 metara nalazi se slana voda sa 30% rastvorene soli u njoj. Šta će da rade oni sa tom vodom? Oni planiraju da godišnje eksploatišu 940.000 tona te slane vode i daje skladište u neke lagune, kako su to nazvali, neke rezervoare koje će da prekriju sa ovom vodootpornom PVC folijom i u nju će da stavljaju 400.000 tona te slane vode. A dalje ne znam šta će da rade s onim restom, s onim ostatkom od 942.000 tona godišnje. Ili, znači 2.800 tona dnevno te slane vode. Ja sam postavila pitanje na tom prvom danu tog sastanka u SANU, pitala sam šta se dešava sa tom slanom vodom. Jer tamo oni pričaju, to je, ja sam imala ovo kad, što pričam, ja sam imala u vidu njihov prostorni plan posebne namene, PPPN, koji su oni napisali, taj plan postoji na internetu, možda se vidi. Znači, tu ima, oni tu tvrde da u tom hemijskom procesu, a malo kasnije ću da pričam o tom hemijskom procesu, šta se tu dešava, oni koriste tu slanu vodu. Molim vas, pitala sam šta oni rade sa tom slanom vodom. Na to mi niko nije dao decidan odgovor, molim vas. Trebali su da kaže, da li tu vodu desalinizuju? Postoji nešto, neki nagoveštaj, kod ministarke Zorane Mihajlović smo čuli, da oni tu vodu će tako da prerade da će biti čistija nego voda u Jadru. Šta to znači? Oni će da tu vodu propuštaju kroz i ono izmenjivačke tornjeve. Mi znamo šta to znači. To znači jedna apsolutno desalinizowana voda bez ikakvog minerala, praktično destilovana voda koja je vrlo nepogodna za zdrav svet i živi svet. Tamo u okolini Loznice postoji veliki broj zaštićenih i životinskih i biljnih vrsta. Oni su ponosni što im se pojavio dabar
Dabrovi su se pojavili tu. To je jedna čista sredina, molim vas, i oni tu čistu sredinu daju Jadru, ovome Rio Tintu, da on to zagadi. To je nedozvoljivo. Apsolutno nedozvoljivo. I neprihvatljivo. Ispravite me sada, Mirjana, ako grešim. Zarada Rio Tinta, to jest profit na godišnjem nivou, je negde oko 550 miliona dolara. Tako je projektovana. Od te zarade koju će imati Rio Tinto, naša zemlja bi trebala da dobije, opet me ispravite ako grešim, negde oko 5-6 miliona... 7,6 miliona dolara. Tako, i sad kad bi to izračunali u procentima, 10% od 500 miliona je li 50 miliona, a 1% je 5 miliona. Što mu dođe od prilike na 1,3, ajde da kažemo... Oko 5%, recimo između, od 3 do 4%, zavisi. Dobro, sad ispada da sam se isfrljao, ali... Nema veze. Uglavnom, ako je... Pa dobro, da, 51%... Dobro, okej, okay, nema veze sa tom. Ali opet je cifra apsurdna. Yes. Znači, ako zarada 550 miliona, tako, a mi uzimamo oko 7 miliona... Tako je. Pa to je katastrofa. Pa kako to je, postavlja se sada pitanje, a znamo da je Rio Tinto još pre 2000. godine radio topografsko slikanje terena, jer znamo lepo da svi, da sve što je organsko emituje neku energiju, i oni su 2000. godine napravili te sebi snimke, i vidite vi, oni dve decenije planiraju da ovde naprave rudnik litijum po svaku cenu, baš kod nas ovde u zapadnoj Srbiji. Tako je. Da vam kažem, mi smo nažalost od 2000. godine postali kolonija. Mi smo 2000. godine dozvolili da nam uđu, to od 5. oktobra, znači pa 2000. godina, mi smo dozvolili da nam uđu ekonomske ubice. To je tako, to je jedno pravo ime za te ljude koji ulaze u neku zemlju, dobro su plaćeni pritom, i koji uništavaju njihovu privredu. To je bilo sa Panamom, pa kada njihov predsednik nije na to pristao, oni su ga ubili. Znači, to se tako radi. I mi smo, zna se ko je bio u našoj zemlji, i Đelić, i Dinkić, i Vlahović, i svo to društvo, jel da? Ima ih još, ne mogu da ih se setim, ali to može da se nađe. Ko je to sve bio? I oni su našu zemlju rasprodali. Sva naša preduzeća su rasprodali, upropastili, i PKB i ta sva velika preduzeća koja su, izvinite, mogla da se revitalizuju i mogla su da postanu akcionarska društva. Mi smo imali poznate traktore, pa motore, pa sve. No, onda su naravno rešili da rasprodaju i zemlju. Pa je počela da se prodaje i poljoprivredna zemlja, što je nonsens, molim vas. Plodna zemlja će biti jedan veoma tražen resurs, jer se ona uništava erozijom, poplavama, sušama, tako da mi smo po toj, između ostalog, po toj plodnoj zemlji jedna od veoma bogatih zemalja, ali eto, dolaze ljudi pa uništavaju naše veliko dobro, a to je ta poljoprivredna zemlja i to bogato plodno zemljište. I sad mi imamo, šta mi imamo ovde? Mi imamo jedan Jadar, jedna vrlo, vrlo monstruozna rudarska kompanija koja nigde nije dobro došla. Ona u pojedinim zemljama izaziva građanske ratove, tako je u Papua Novoj Gvineji izazvala građanski rat gde je ubijeno od 15 do 20.000 ljudi, sad se oni tuže sa njima i tako dalje. Da vidite vi šta su oni tu radili, pa to je pustoš. Pa neće kod nas ništa biti bolje. Ako ne znaju kako će da se ponaša Rio Tinto, neka idu da vide šta rade Kinezi u tom Čukaru Peku, jednom od najbogatijih rudnika zlata na svetu, koji smo mi, moram da kažem, za male pare dali Kinezima. Dobro, imamo mi tu neki procenat, neki udeo naš, ali to je malo. Mi nemamo tu zlatnu, kako se kaže, deonicu, da mi možemo o tome da odlučujemo. Mi tu imamo nekih 30%. Tako je, oko 30% imamo, da duša, ostalo je tu na nama, ali evo, pre izvesnog vremena naša zemlja je kupila zlato od Kineza. Kupila je.
Znači, koji su oni ovaj, kod nas iskopali. Tako je. Pa to sve blago, kako reče jedan vaš gost, pa to sve rudno blago pripada nama, Srbiji, meni, vama, našoj deci, našim potomcima u krajnjoj liniji. Nije to vlasništvo naše vlade koja je izabrana na glasanju, dobro, izabrani su, ali nisu izabrani da rasprodaju naše prirodno bogatstvo. I to kome? Jednoj kompaniji koja je bezdušna. I sad ta kompanija, šta se tu dešava? Imamo mi tu na tom, u toj Nedamo Jadar ljude koji se žestoko protive dolasku te kompanije. A ima ljudi, neki mali procenat koji su svoje imanja, oko 30%, koji su svoje imanja prodali. Zašto? Zato što ih ucenjuju. To kažu ljudi koji, sa lica mesta. Ucenjuju ih. Kako ih ucenjuju? Pa dođu i kažu, ili ćeš da ga prodaš po nekoj ceni koja je višestruka vredna od cene koja je inače, ali to je još uvek vrlo malo u odnosu na svetsku cenu. Znači, daju im veće pare za to njihovo zemljište i u protivnom kažu ima da ideš na eksproprijaciju. Eksproprijacija zna se šta je. Tako da je to strašno. Onda seku šume tu u tom jadarskom kraju. Bespravno ljudi iz Jadra su zvali, iz Loznice zvali su inspektore da vide šta se dešava. Ništa, znači imaju oni valjda dva inspektora i to ništa, to tako prolazi. Mislim, neverovatne stvari se dešavaju. Mirina, bili smo kod cifre koliko oni zarađuju. Oni zarađuju 551 milion evra godišnje. Projektovane cene. A nama bi bilo 7,6 miliona od njihove zarade, ali postoji jedna caka. Oni nikada neće predstave pravi dobitak. Uvek se tu nešto nađe, znate, smanji se dobitak, a oni imaju gubitke, vante, tante, i uvek to ispada manje od ove projektne cifre. To ljudi koji znaju, imaju iskustva sa time. Znači, za 10 godina oni će da iz Srbije iznesu 4 milijarde evra, a Srbiji će da ostane u najboljem slučaju 760 miliona evra od te njihove razarajuće proizvodnje. Razarajuće. I tih 760 miliona evra će naravno otići u privatne džepove, a ne u džepove građana, a imaćemo uništen biljni svet, tako životinski je, svet. Na kraju krajeva, pa to je taj potez, u stvari Beograd-Loznica koji ima nekih 100 i kusur kilometara. 103, tako je. 103 kilometara, pa to će sve onda sve. Da bude posledično vezano za eksploataciju litijuma u kontekstu i zagađene zemlje i zagađenog vazduha i vode. I vode. A trenutno znamo da je Srbija najzagađenija zemlja u Evropi, Beograd je najzagađeniji evropski grad. Yes. I sad tu sad kad pričaju ljudi, tu treba se digne ekološka svest. Kad budu tu, samo kad bi objavili koliko ljudi trenutno dobije kancer, dobije rak zbog zagađenog vazduha, a mi ni ne znamo zašto je u stvari Beograd ovako zagađen. Je li to istina, Mirjana? Pa ne znamo, naravno, mislim, pitanje, ta termoelektrana Obrenovac radila i ranijih godina, pa nismo imali ovoliko zagađenje. Jeste ona zagađivala i ono njeno pepelište i sve, ali mi ovih godina imamo veliko zagađenje, ali imamo i tu jednu metalno prerađivačku neku fabriku ili neko, ne znam, radne jedinice u Bariću. Pa onda imamo blizu Smederevo, koje strašno zagađuje. Tamo ljudi, kada ustanu ujutru, oni imaju automobile prekrivene crvenom prašinom, to je verovatno neki gvožđe oksid, on je crven, pa onda su sad skoro imali neku crnu prašinu koja im je padala. To sve vetrovi nose ka Beogradu. Šta Smederevo, oko 30-40 km od Beograda? Blizu je Smederevo. Ja kad dolazim sa juga mojim autom i kad vidim Smederevo, kažem, aha, evo me, u Beogradu sam. Znači, blizu Beograda je. Pa se to zagađuje, to zagađenje ide i ka Beogradu. Onda imamo vozila isto zagađuju, ali isto zagađuju i ova privatna ložišta kojih u Beogradu ima oko 300.000, tih privatnih ložišta koji koriste neki nekvalitetan ugalj.
A šta ćemo da radimo sa tim automobilima na dizel koja je naša vlada dozvolila da se uvozi? Sad kukaju kao jao, zagađuju nam, sad ćemo da zabranimo. Pa što su dozvolili da se takav krš uvozi u Srbiju? To je pitanje broj jedan. A što nisu dali subvencije tim ljudima koji hoće da kupuju domaća, ajde da kažem uslovno, ta Fiatova vozila koja imaju i taj katalizator i sve, i da manje zagađuju. Ne, oni su dozvolili da uvozimo polovnu belu tehniku, polovnu garderobu, polovne automobile. Pitanje je da li uvozimo i neko atomsko smeće. To je pitanje. O tome ne znam tačno da kažem, ali ko zna šta se dešava. Pa mi, Mirina, postali smo ko deponija Evrope. Tako je. Tako je. Jer nema dileme. E sad, i sad su navalili na nas, znate, Srbija je bogata rudama. Imamo sve. Imamo i gvožđe, i bakar, i zlato. I evo imamo sad, imamo i naftu, imamo i uranske rude, isto, rude urana. Imamo sad i ovaj litijum, bor i zajedno sa natrijumom. Pa oni kad krenu, oni imaju 40... lokacija vlade dozvola za ispitivanje tih rudnih bogatstava u Srbiji. 40. Zamislite vi sad, tu su se sjatile razne rudarske kompanije koje istražuju buše, traže, gledaju gde će da, šta će da kopaju, šta će da kradu od nas. Jer po mom mišljenju to je pljačka srpskog rudnog blaga. Sad jedan moj kolega sa mašinskog fakulteta, kada je čuo moje kritike na dolazak Rio Tinta, rekao je, aha, znači ti si protiv rudarenja u Srbiji. Molim lepo. Ajde da malo o tome razmislimo. Jel se na Kosovu i Metohiji, u toj staroj Srbiji, eksploatisalo zlato i srebro, pa su srpski vladari bili najbogatiji? Jeste. Ali to zlato i srebro je ostajalo u Srbiji. Oni, Srbija je to koristila. A ovde to rudno bogatstvo će da ide van Srbije. Šta mislite, litijum će da ostane u Srbiji? Neće. Ono ide dalje. Izvozi se. Oni na tome stiču profit, a ne mi. Ja u principu nisam protiv rudarenja, s obzirom da, ali samo pod uslovom da to bude takozvano zeleno rudarstvo. Zeleno rudarenje znači da se vodi računa o spoljnoj sredini, o prirodnoj sredini. Ja verujem kada bi naša zemlja to eksploatisala, da prvo ne bi bilo toliko tih razaranja, razmišljali bi ljudi da li tu da stave, da li im se više isplati da prave litijum ili da prave med. Da vidimo šta je isplativije. Oni su za med 2020. godine, eto igrom brojki, dobili 2020 miliona evra za taj med. Šta je isplativije? Oda to crveno zlato srpsko, to su maline, tamo se gaje maline, tamo se gaje, imaju voćnjake, imaju stočarstvo, imaju mlekarstvo. A mislim, šta je isplativije? To, ja glasam za zdravu hranu i za zdravu prirodu, za zdravu zemlju, za zdrave naraštaje. Mirina, kogod da je dozvolio Rio Tintu da vrši sad slobodno tu eksploataciju naših rudnih bogatstava pod tim i tim uslovima, on je doslovce, na osnovu svega ovoga što ste vi sada ispričali, malouman ili ucenjen. Profita finansijskog velikog apsolutno nema. Nema. Posljedice će biti, već znamo, unapred sa 100% preciznošću katastrofalne i ispada kao da se mi ovde ništa ne pitamo, a već smo svedoci činjenice da se reke privatizuju. Da, da. Da. Kako je to uopšte moguće? Da. Stavljaju reku pod hipoteku, molim vas. Hoću da kažem, malo sam pogrešila.
U ciframa. Sa ciframa čovek mora da bude vrlo oprezan, znate. Pa nema veze, pogledajte slobodno. Evo vidite, evo, u 2018. godini izvezeno je 2774 tone meda u vrednosti od 12,4 miliona dolara, znači samo u jednoj godini. A mi bismo od Rio Tinta za prljavu tehnologiju dobili 7,6 miliona dolara u najboljem smislu. Znači mi, maltene, duplo više imamo od meda. Od meda, da, da. Koje 50 puta zdravije u svakom smislu od bilo... Tako je. Onda, a posebno što te pčele doprinose oprašivanju biljaka i voća i svega. Tako da, eto, to je jedan od primjera. Znači, zdrava hrana je srpski rudnik je zdrava hrana, da kažem. Eksploatacija zdrave hrane je mnogo važnija i značajnija za Srbiju nego dovođenje te kompanije koja će da zauzme, to nisam rekla, 1235 hektara najplodnije zemlje, samo za rudnik. Samo za rudnik. A onda će to da se oseti delovanje tog rudnika na 2035 hektara okolno. Tu je ugroženo 22 sela. On je planirao jedan deo sela da se iseli odatle. E sad, gde će ti ljudi da idu? Oni su tu, oni se bave poljoprivredom. Šta će oni da rade? Gde će da im nađu drugu lokaciju? Nema, ja ne znam gde će da im nađu tako plodnu i tako zdravu zemlju kao što je u Rađevini. Kako to mogu, gde to može da se nađe? Ja to ne razumem. Mirjana, molim vas, ako možete da objasnite našim gledocima slučaj Surdulica. Mi znamo da tamo trenutno radi jedna kompanija koja je do duše dosta manja. Od Rio Tinta, koja se zove Knauf Insulation. Tako je. E sada, oni se bave izradnjom kamenih blokova. Jeste. Kada dolazi do procesa lepljenja tih kamenih blokova, u vazduh se ispušta formaldehid. Da. Taj formaldehid je neverovatno kancerogen. Jeste. I građani Surdulice i opština Surdulice ovog trenutka dok mi sada pričamo ima bitku doslovce na život i smrt da uopšte tamo nešto može da bude živo, da tako kažemo, i normalno. Evo, čak ste vi rekli pre emisije da idete hitno nešto i sledeće nedelje opet u Surdulicu. Da, idem, ja u Surdulici boravim po pola godine, ove godine sam malo okasnila, eto, maj je bio kišovit pa mi nije odgovaralo vreme. I bio je i Uskrs početkom maja. Inače, od maja do novembra ja sam u Surdulici, tamo boravim, imam tamo od pradede jedna stara kuća koju ja negujem i neću da je rušim, nekako to mi je eto kao etno kuća. I tu naravno da ja osjećam posljedice tih izduvnih, da kažem, dimnih gasova koji izlaze iz Knaufa. Imali smo ispitivanje, vanredno ispitivanje zagađenja u Surdulici. Pritom smo videli da se tu u atmosferu iz Knaufa oslobađa hlorovodonik, oslobađa se formaldehid, oslobađaju se fenoli, oslobađaju se te PM čestice od 10 i 2,5 u kojima se nalazi kadmijum, nikel, olovo, kancerogeni materijali. I to je u stvari jedna opasna, oslobađaju se i ti policiklična jedinjenja. Ja sam ubeđena da se tu oslobađaju i dioksini, pošto mi imamo fenol i HCl, sigurno da daju i dioksine, a to je izuzetno jedno kancerogena grupa jedinjenja. Ja naravno ukazujem ljudima na to. Meni je Knauf poslao jednu krivičnu pretnju da će da me tuže zato što pišem o tome, o zagađenju. A ja ne mogu da ne pišem. Imam materijalne dokaze da nas oni zagađuju na osnovu istraživanja koje je izvršilo jedan novosadski institut za zaštitu na radu. I mi smo dobili u istraživanju jednog dana. Postoje provete, znate, sa određenim rastvorom u kome se hvata iz vazduha taj formaldehid i ta tečnost, ta hemikalija koja se nalazi u tim provetama, da je taj formaldehid
u dozvoljenim granicama, ona bi trebala da bude svetlo ružičasta. Ljudi su uhvatali teget, to u tri te etruvete bila je teget boja, tolika je bila velika koncentracija formaldehida. Gospoda iz Knaufa neka izvine, ali to je činjenica i to je tačno dokazivo. Pa šta su rekla ta gospoda iz Knauf Insulation kad ste ih suočili sa tim činjenicama da je to sada teget boja formaldehida? Pa poslali su mi pretnju. Pa da. Hoću da kažem da se oni kao trude, eto, kada pozovu oni inspektora iz ministarstva zaštite životne sredine, onda on dođe, ispita i sve je u zakonskim normama. Znači, nema prekoračenja, nema ništa, taj inspektor konstatuje. Mada su i oni jednom konstatovali da je formaldehid bio u prekoračenju. Znači, bili su malo pošteni. Ali, da li, šta se to dešava? Da li oni malo smanje proizvodnju? Da li ne rade proizvodnju? Ja ne znam. U svakom slučaju, kad dođe inspektor iz Republike, republički inspektor, on konstatuje da sve u zakonskim propisima. Znači, u zakonskim normama. Međutim, malo, pa kod doktorke Danice Grujičić pojavi se pacijent iz Surdulice, a vi znate, kad dođe kod gospođe Dane Grujičić, šta to znači? Šta to znači? To znači karcinom. Pre jedno par meseci bila je jedna devojka od 30 godina sa teškim karcinomom na mozgu, a posebno što ljudi umiru. Ja imam podatke, kvalifikovane podatke, znači nisu na pamet urađeni, da se u Surdulici broj karcinoma kada se meri u procentualnom odnosu stanovništva, u odnosu na Vranje, procentualni broj u Surdulici je veći. Znači, u Surdulici stanovništvo više oboleva od karcinoma, raznih vrsta karcinoma, od Vranja koje je bombardovano sa osiromašenim uranom. Šta se tu dešava? Ja se pitam. Mi smo 2018. godine formirali komisiju za istraživanje zagađenja od NATO bombardovanja. I tu je bilo, ta komisija je tako pompezno najavljivana, tu su bila uključena četiri ministarstva, ministarstvo za zaštitu životne sredine, za zdravlje, vojno ministarstvo, ministarstvo prosvete i mi smo doneli, vlada je organizovala tu komisiju koja se sastoji iz više tela, jedno od stručnih tela je takozvano međuresorno koordinaciono telo u kome sam i ja član, koji je sastavljen od respektabilnih ljudi. Od lekara, od hemičara, fizikohemičara, generala iz ove zaštite od biološko-hemijskih zagađenja. Znači, vrlo respektativni ljudi koji iza sebe imaju dela. Znači, nisu to skupljeni sa nekim, ne znam, kojim kvalifikacijama, nego ljudi iza kojih stoji delo. Mi od 2018. godine do ove godine, obećano nam je prvo, kada je to bilo formiranje te komisije, obećano nam je bilo 5 miliona dinara da počnemo da radimo. Da vam kažem. Tih 5 miliona dinara ne bi išlo članovima iz ovog koordinacionog tela, nego bi išlo ljudima koji bi se bavili na terenu. Znači, to su iskopavanja, to su pripreme uzoraka, onda dalje ljudima koji rade u laboratorijama, mi još uvek imamo vrlo respektabilne laboratorije. Jedna od tih laboratorija je bila, se nalazi, to je ovaj institut za mineralne i uvek zaboravim njihovo ime, toliko mi je komplikovano. Kod Franche de Perea je taj institut. Dobro. Oni su radili hemijsko ispitivanje staklenih vlakana. To su ona vlakna koja su nam padala na elektrosisteme i zbog kojih je Srbija bila u mraku. To hemijsko istraživanje tih vlakana je jedino istraživanje koje je rađeno za tu komisiju za ispitivanje zagađenja. Od toga, i to je rađeno pro bono, moram da kažem, direktor tog instituta je to odobrio da se radi besplatno. To je radila moja koleginica Mirjana Stojanović. Dakle,
To je jedno od, i sad, ako mi imamo takvu jednu laboratoriju, respektabilno imamo i druge, na fakultetima, moglo je sve to da se istraži. Međutim, ništa, stalo se. Ko je to stopirao? Ja ne znam. Do dana današnjeg mi nemamo formirano telo koje će da radi istraživanje zagađenja. Pazite da vam kažem. Ali Mirina, da vas pitam sada, sve sad što ste mi ispričali, pošto se prepuni podataka, jako se to sad lepo povezalo, vi ste i sa jedne i sa druge strane, pa ste uvezali ovde, i sad jako jasno se sve objasnije. Čekajte sad, Zorana Mihajlović, jedna divna, skromna žena, u SANU govori da je Rio Tinto super. Ovaj inspektor kad dođe tamo u Knauf, da on vidi da li je to sve istina, da nešto tamo ne valja, on napiše da sve valja. Pa to je jedna igra, pa to je jasno da neko na račun direktnog zdravlja, to jest života građana, uzima novac, stavlja u svoj privatni džep. To što će njega možda nekad u životu da stigne karma, to je sad druga stvar. Poenta je da neko u Srbiji zagađuje svesno narod i državu, a Rio Tinto je doslovce kao pakao na zemlji. Jeste. Tu će biti nekoliko pojedinaca, trojica, četvorica, koje će uzeti novac, a pomreće ko zna koliko desetina, hiljada, stotina ljudi, ili će biti upropašćeno generacija, ako Rio Tinto zaista ovde ostane 60 i kusur godina, kako ste rekli. 60-65, tako planiraju. Ja, da vam kažem, ova naša borba u kojoj sam ja, eto, sad skoro uključena, nije to samo borba za nas, za moju decu, to je borba za buduća pokolenja koja će ovde da žive i da opstaju na ovoj zemlji. Ako oni ostanu, pa vi da znate kako izgledaju, to može na internetu da se vidi, kako izgledaju te reke gde radi Rio Tinto, pa evo i reku su Kinezi u Boru uništili, reku Pek. Ispustili su bakar sulfat u pritoku jednu reke Pek. Reka Pek, koja je zlatonosna reka naša bila, je zagađena sa bakar sulfatom i zagađeni su im i bunari, ljudi nemaju vodu. I sad se naravno, ti Kinezi su se našli eto tako pogođeni i rekli su da će oni da obeštete te ljude. Pa kako će da im obeštete kad su im uzeli vodu? Ko će da im obešteti tu zagađenu vodu? Tako je i taj Rio Tinto. Hoću da kažem da će Srbija postati jedna velika ekološka zagađena zona. To je zadnji moj naslov u portalu Koreni. Srbija, zagađena ekološka zona. Eto, imat ćemo na severu Linglong, koji će godišnje da proizvodi 3 miliona i nešto, 3 miliona 500-600 automobilskih guma. Na zapadu ćemo imati Rio Tinto, na jugoistoku imamo Knauf, na istoku imamo Bor i Majdanpek i još 40 lokacija koje su spremne za istraživanja. Pa da vam kažem, istraživanje može da se dozvoli ljudima. To je ovako kako ja vidim, kao istraživanje starina, iskopina, znate, arheoloških nalazišta. Pa iskopavaju ljudi, pa dobro, neki iskopavaju. Ali država je tu zadnja, država ima tu zadnju reč. Da im kaže, dozvoljavamo vam ili vam ne dozvoljavamo. Pa Norveška je proterala Rio Tinto iz njene zemlje. On je tamo persona non grata, ne sme da im se pojavi, zdravo. Ne, nema, Rumunija je, čini mi se, nemojte me baš držati za reč, ali mislim da ih je i Rumunija otkačila. Pa nema samo Srbija litijum. A osim toga, postoji druga nalazišta, naročito u tim slanim vodama, postoji nalazište litijuma koje je mnogo manje, čija je eksploatacija mnogo manje destruktivna. A mi ovde imamo, i sad ja ne znam čemu služi ta slana voda, ja sam se pitala da li možda i u njoj ima litijuma, ali oni ne govore. Nisu vam na to dali nikakav decidan odgovor? Ne, ništa. E sad, da vam samo malo ispričam o načinu kako se prerađuje ruda Rio Tinta, ruda Jadarit, a to su podaci iz njihovog prostornog plana, za koji čak se čulo da to što su oni dali podatke su umanjeni, da će u stvarnosti ti podaci biti veći, molim vas, to se čulo. Znači, ako je 5000 tona dnevno, da li će biti više?
to odgovara jednom površinskom kopu. To su ogromne količine vađenja i rude i eksploziva. Dakle, šta se tu dešava? Oni će imati ogromnu potrošnju kiseline. Oni dnevno planiraju da troše ogromnu količinu te jake kiseline i ona će da se kreće, samo da nađem podatak, biće oko 300.000 tona, 300.000 tona godišnje potrošnje sumporne kiseline. To znači da će preko naše zemlje od istoka prema zapadu ići prugom kompozicije cisterni napunjeni sa sumpornom kiselinom. Dnevno će da prolazi 50-ak tih cisterni sa 20 tona. Čekajte, Mirjana, molim vas, ja to nisam znao. Pa zamislite jedan jedini akcident da se desi. Pa sumporna kiselina prži sve pred da, sobom. Da. Samo da vidim da li je, da, to je to. I sad, da, pričala sam o tom istakanju sumporne kiseline. Dakle, oni će sa istoka, iz Bora ili iz Bugarske, da uvoze tu sumpornu kiselinu, jer u Boru se već radi se, proizvodi se sumporna kiselina i ići će na zapad. Znači, oni će da premoste istok zapad. Šta će da se desi? Mi leti imamo zbog velikih vrućina, sada su leta jako topla, imamo krivljenje šina. Može da se desi do akcidenta ispadanja iz šina, taj cisterni koja će se, ako se prospe ta sumporna kiselina, to će biti strašno. Zimi isto tako klizavo led. Dakle, da je mogućnost akcidenta i prilikom prelaska od istoka ka zapadu, prevoza, a i prilikom istakanja te sumporne kiseline veliki, a takođe je akcident veliki i prilikom prerade te rude, jer oni tu rudu sitne, pa onda preko nje nju prelivaju sa sumpornom kiselinom, pa onda prvo izdvajanje iz takvog jednog, da kažem, procesa, borna kiselina. Onda posle izdvajanja borne kiseline ide se na kristalizaciju natrijum sulfata, to je takozvana Glauberova so. A posle izdvajanja natrijum sulfata vrši se neutralizacija kiselog rastvora sa ogromnom količinom negašenog kreća, negde 50.000 tona tog negašenog kreća godišnje. I onda se kristalizacija litijum karbonata vrši uz dodatak natrijum karbonata i to je u stvari posljednji stupanj proizvodnje. I sad i oni još kažu da se posle, kada se taj ostatak iz rastvora centrifugira, izdvaja se čvrsta faza litijum karbonata, a tečna faza ide u proces prerade slane vode. To sam ja pitala. Šta se dešava sa tom slanom vodom u procesu? Nisu umeli da mi odgovore. Mirjana, vi kad ste sada objašnjavali ovu kartu, pa ste spomenuli sever, istok, zapad, jug, to mi je delovalo kao da su ove monstruozne, te velike, multinacionalne da. Korporacije, koje naravno uključuju Rio Tinto, objavile rat Srbiji. Jer mi nemamo... Mi smo sa svih strana okruženi korporacijama koje definitivno zagađuju okolinu, katastrofalno utiču na zdravlje ljudi i mi na sve ovo što već sada imamo, a verovatno smo zbog toga i najzagađenija zemlja u Evropi, a Beograd najzagađeniji grad u Evropi i u svetu čak. I na svetu, mi sada dovodimo Rio Tinto. Znači, koja je kompanija na najgorem glasu u svetu po svom besprizornom i brutalnom ponašanju prema ljudima i okolini. Jeste. Evo, samo da se ispravim, možda sam pogrešila. Tolika mi je glava puna tih svih brojki. Znači, 20 železničkih cisterni od 50 tona će dnevno da idu sa sumpornom kiselinom. Sa sumpornom kiselinom istok-zapad. E, to je tačan podatak. Verovatnoća udesa je velika, kao što sam sad rekao. Pa nek bude samo procenat statističke greške od 2%. Da, pa tamo gde sumporna kiselina ispadne, pa tu trava ne raste. Ne, pa ništa, to je zagađenje. Još ona sumporna isparenja su vrlo pogubna za sav živi svet.
ona gore, to je jedno vrlo agresivno jedinjenje. Dakle, to je to. Trošit će se oko 300 tona takve kiseline godišnje. Znači 94-98% kiselina, oko, tačno je 299,700, to je u stvari 300.000 tona godišnje, da ga zaokružim. Eto. A Mirina, znate šta sam teo da vas pitam? I ne želim ovo da dovodim ni u kakav kontekst, na kraju krajeva mi ni ne smemo o tome da pričamo, YouTube nam je zabranio u kontekstu svega ovoga što nam se dešava, jeli, pandemije i tako dalje, ali šta me sada zanima, vaše stručno mišljenje. Da li avioni koji obrazuju te, neću da koristim hemijske, taj izraz, mislim mogu da kažem chemtrails, ljudi tako da prepoznaju, ali to su stvari hemijske, tragovi u vazduhu. Da, hemijski tragovi su. Hemijski tragovi. Da li oni zaista izbacuju nešto što loše utiče na život čoveka, običnog čoveka. Naravno. Mi smo dola, oni su gore i sad naravno, oni nešto izbace. Naravno, dokazano je. Dokazano je. Ne vam kažem, pre jedno 5-6 godina ja sam na, pošto ja stanujem na Dedinju, moja zgrada se nalazi u nekom parku i na Simsu sam imala cveće, saksije. I kad sam se jedno jutro probudila, ja sam videla na tim mojim saksijama neke končiće bele. Okolo je svuda bilo nešto sa belim končićima. Čitav taj park je bio zasut sa time. Ja sam se čudila šta je, mislila sam da su to neka paučina od nekih bubica koja može da nastane, pa eto, zaraženo nam je i to. Međutim, kad sam ja mog saradnika i kolegu, jeste pipkali mi? Aleks, i nažalost jesam. Kad sam gospodina Aleksića pitala šta je to, on je rekao, Mirjana, jeste vi to odirali prstima? Rekla sam, jesam. Pa po Bogu niste smeli. To izaziva neku ovu, kako se zove, bolest koja iz tela izlaze ti beli končići, morgi, ne smem da ne pogrešim. Vratno iz krasti. Da, iz tela izlaze ti beli končići. To je neka posebna bolest novijeg datuma koja je najverovatnije povezana sa tim hemijskim tragovima. I činjenica je da izbacuju teške metale. Pisala sam o tome. Teške metale i izbacuju aluminijum. A aluminijum je jako opasan za Alzheimerovu. Dokazano je da aluminijum se nalazi u mozgu bolesnika od Alzheimera, naravno postmortem. Tako da su to sve vrlo opasne stvari i nije uopšte naivno. A oni namjerno ispuštaju te metale, to se na velikim visinama. Prvo zato zbog naelektrisanja atmosfere, zbog harpa. Jer oni na taj način spuštaju i dižu ionosferu sa tim metalnim česticama koje kruže oko zemlje. Mi praktično imamo oko zemlje još jedan pojas sa tim metalnim česticama. Svoje vremena sam našla u literaturi. A zašto oni to rade? Pa zbog harpa. Da mogu da diktiraju klimu. Da mogu da utiču na klimu u pojedinim zemljama. Mi smo, kad su ono bile velike poplave, čini se 2014. kada je ono bilo sa Srbijom strašno, našli su da je nad Srbijom stajao stalno jedan oblak koji je ispuštao kišu, i to ljudi smatraju da je to bio jedan klimatski rat protiv Srbije. Jer to stalno tu stajalo danima, nije se pomeralo. Da, nije sporno da su mnoge industrijske razvijene zemlje, uključujući Ameriku, Rusiju, Kinu i tako dalje, priznale da poseduju tehnologiju koja može da menja vremenske uslove. Tako je. To su, odavno su to priznali. Međutim, mi ne možemo verovatno da utičemo na to čime nas zaprašuju. Ne. Ali možemo, Mirjana, možemo da utičemo, vi, ja, drugi gledaoci koji su ovde, možemo da utičemo na to da sprečimo Rio Tinto da dođe u Srbiju. A to da, to da. Jer on koristi za jednu tonu i sitnjine rude, oni koriste 370 kilograma te sumporne kiseline. Zamislite vi, jedna tona, a 5 tona
izvlače dnevno. Pa to je ogromna količina utroška te sumporne kiseline. To je jedan od vrlo opasnih postupaka. A još jedna stvar je, da bi oni razbili tu silikatnu strukturu u tom jadaritu, oni koriste i fluornu kiselinu, koja je isto katastrofalno opasna, i prave se neki gasovita jedinjenja fluorne kiseline. To je moja koleginica, ova mlada koleginica Đorđević, pričala, i to je jedno izuzetno otrovno jedinjenje. S druge strane, oni imaju i H2S, oslobađa se H2S tokom proizvodnje. To je gas koji neprijatno miriše na pokvarena jaja, a to je otrovan gas koji se taloži u jetri. Znači, to je kumulativni otrov koji se iz jetre ne može izbaciti. Znači, tu ostaje. Isto kao što je bilo sa piralenom, kad su nas ovi bombardovali sa razornim bombama naše trafostanice, pa je curilo piralensko ulje svuda redom i palilo se i tako dalje. Znači, jedna opšta ekološka katastrofa. Apokalipsa. Ovo je strašno. Ali ako dozvolimo, to je kao da nam je NATO objavio novo bombardovanje. Sad recimo da ovaj Rio Tinto dođe, hoću ovo da spitam, sad kad ste spomenuli H2S i kada ste rekli da u stvari on ima, je li taj miris na pokvarena jaja. Sećam nešto, da li je to bilo letos, nešto je bilo jedan period u Beogradu kad je sve smrdelo na pokvarena jaja. Da. Ceo grad je mirisao, da nije možda to? Pa jeste. Kada smrdi na, mislim, loše miriše, mi jeste, i tako kažemo, jeste, na pokvarena jaja, onda je sigurno znak da je to prisutan H2S vodonik sulfid. Jer svi su tada Beograđani, pa sećam se, baš sam bio na ovaj, čitao društvene mreže, onda su svi govorili, neću naravno da koristim žovijalni izraz, nego ću upotrebiti onaj medicinski zvanični, govorili su Beograđani, miriše na Beograd na izmet. Jeli? Međutim, izgleda da je u pitanju bio H2S. Jeste, jeste. Pa znate kako, ove slane vode koje se nalaze u podzemlju ispod tog tla Rađevine, oni sad ispituju to, znate, pa onda iz tih bušotina, oni ispituju valjda kolika je dubina tih voda, ja ne znam šta rade, iz tih bušotine izlazi slana voda i zagađuje okolno tle. Ljudi su tu imali zasade sa ovom lucerkom, detelinom lucerkom, neki desetak ari, sve je to uništeno, jer slana voda uništava, naravno uništava rasade. Dokaz za to postoji, jer su ih ljudi tužili, tražili su odštetu, i oni su dvojici gazda, da kažem poljoprivrednika, platili odštetu za uništavanje tog svog zasada sa slanom vodom. Ja se samo pitam šta će da rade sa slanom vodom. To je najveći problem. Hoće li možda u Jadar da ispuštaju, pa da upropaste i Drinu i Savu i sve redom. I sad većina ljudi u Srpskoj akademiji nauka je pričala i diskutovala o tome i podržavala tu ideju da taj monstruozni Rio Tinto dođe u Srbiju, a ubeđen sam da znaju, jer ovo što vi sada pričate. I sad šta nam ostaje? Ostaje nam narod. Narod, da. Ali narod i ostaje nam ljudi kao vi svakako, ali je jako dobro da su ljudi, ja mislim, sada polako, pravo danas će saznati i saznavaju katastrofalne razmere ovoga rata koje su nam objavile multinacionalne kompanije. A koje Srbija, koje ova vlast dozvolila, predala se, pala po trbuški i rekla, evo, radite što ćete. E, pa znate šta, predsjednica, ja sam bila zajedno sa ovim ljudima koji predstavljaju otpor Rio Tintu iz Jadra, iz Rađevine. Bila sam prisutna kod predsjednice vlade, koja nas je, moram da priznam, korektno primila, nema šta. Ali je ona rekla da je razvojna šansa Srbije baš Rio Tinto. Znači, mi smo je sve objasnili. Mene čak prekinula, jer sam ja verovatno bila malo dosadna sa ovim mojim stručnim tekstom i rekla, nemojte, molim vas, te stručne stvari, dajte da pričamo o nečemu što nije stručno, jel? Ne znamo o čemu bi pričali. Da. I u svakom slučaju, razvojna... Da, što je ona fantastičan stručnjak. Pa da, razvojna šansa Srbije je Rio Tinto.
i tačka. Predsednik je rekao, to možda se nađe, ja ništa to ne izmišljam, rekao je da umire od smeha protestima protiv Rio Tinta. On to njega uveseljava. Retko kada je Vučić bio toliko ciničan kao kada je pričao o tim protestima protiv Rio Tinta koji su bili mali i taj cinizam kao bio je prenaglašen. Jeste. Kao eto, on umire od smeha. Ma kakva katastrofa? Nikakve katastrofe neće biti. Pa izvinite, on je ipak pravnik. On ne može da zna sve hemizme procesa i sve posledice tih hemizama. Pa dužan je da zna ko je predsjednik države. Ali on, ja, znate šta, ja polazim od sebe. Ja ako nešto ne znam, ja pitam nekoga ko zna, jer znam ko zna. Znači, ljudi koji sede u vladi, a koji razmišljaju o ovim vrlo ozbiljnim stvarima, moraju da znaju ko zna, da imaju stručne saradnike koji će biti na nivou, naučnom nivou, i koji će voleti ovu zemlju, koji će znati šta je za ovu zemlju dobro. Za ovu zemlju je razvojni napredak, zdrava hrana, bobičasto voče, izvoz jabuka. E da, ovo o jabukama da ispričam isto, o zagađenju, apropo zagađenja. Naši ljudi izvoze jabuke u Rusiju. Iz Rusije nam se vraćaju jabuke zbog nedozvoljenih supstanci na jabukama. Oni ne prskaju ljudi ničim. O čemu se radi? Radi se o aerozagađenju. A ja imam očigledan primer. Ja sam radila u vojsci i radila sam na poligonu istraživanje kvaliteta naše municije. Na poligonu se svakodnevno ispucavaju određena sredstva i zagađena je atmosfera. Mi smo tu imali jednu divnu jabuku sa krupnim plodovima koja je sazrevala negde koncem leta. I jednog dana je moj kolega uzeo tu jabuku i odneo je u Institut za ispitivanje zdravlja i doneo nam je katastrofalne rezultate. Jabuka s polja, njena kora bila je zagađena svim mogućim supstancama koje su se javljale prilikom ispaljivanja municije. Nitrati, sulfati, azidi, svašta. Ali kada se oljušti jabuka unutra, njeno telo je bilo zdravo. E sad tako se te naše jabuke izvoze i nas optužuju da koristimo, da naši seljaci koriste nedozvoljene hemijske supstance, a oni možda jabuke gaje u atmosferi koja je zagađena. I oni nisu ni svesni toga. To je vrlo jedno, kako da vam kažem, kompleksno pitanje i ozbiljno pitanje. To bi trebalo ljudi da znaju. Znači, mi, ako imamo zagađenu atmosferu, imamo zagađena poljoprivredna, imamo poljoprivredne proizvode zagađene. Pa šta mislite, ajde jabuku ću da oljuštim, i paradajz ću da oljuštim, i krasava ću da oljuštim. Ali šta sa bobičastim voćem? Šta sa jagodama, šta sa malinama? Mislim, postoji nešto što je strašno. Da, još nešto hoću da kažem. Moja koleginica Milica je ispitivala zagađenost bilja na ovom priobalju Vlasinskog jezera. Milica Tomašević, razmišljala sam kako se preziva. Znači, moja koleginica, doktor Milica Tomašević, zajedno sa svojom ekipom, istraživali su zagađenost, odnosno šta se nalazi na nadzemnom delu lekovitog bilja. Na Kantarionu su našli kadmiju, na površini Kantariona. Pitam se, odakle? Gospođo Mirina, ja bih hteo ovako da vam se zahvalim ispred naše redakcije što ste danas izdvojili vreme da dođete kod nas u studio, da nam ispričate sve što ste nam ispričali. Ja se nadam da ćemo ponovo da se vidimo uskoro. Bože zdravlje, i da otvorimo još jednu vrlo interesantnu temu o čemu smo pričali pre emisije. Poštovani gledalci, bila je to još jedna emisija Kota 17, vašeg omiljenog kanala Helmcast. Danas je sa nama bila gospođa Mirjana Anđelković-Lukić. Čuli ste sve što ste trebali da čujete. Resto je na vama. Do sledeće emisije. Čujte se.